Ćao, hoćeš do mene večeras? Nemaš ti sa devojkama šta da pričaš. I gledaš u patos, nemaš ti šta nju da gledaš. Ne mogu, imam devojku, ja nju volim. Ja nju volim. Ne, ti nju ne voliš. Vidi gde ti je bolje. Ma ajde, u stvari idemo. Pametan mladić. Znači, on ne može sebi da dođe. Paljba, beži bre.